Ćao, ćao ljudi, Triki ovde i evo vraćamo se na novi serijal, a to je Trikijeve priče reakcije i danas sam rešio da vam pričam o Bone Collectoru. Pa da počnemo, takođe ćemo isto kroz klipove da ga komentarišemo i da pričamo nešto više o njemu. Bone Collector je nedavno aktivirao svoj YouTube kanal jer je totalno bio zapostavio sa nekim stvarima koje je odranije kačio. I fokusirao se samo na Instagram, dok ga je podigao na svoj maksimum, sad bukvalno šta god je izbacio na Instagramu, sve mu ide preko milion pregleda. A evo nešto o istoriji njegovoj, Bone Collector, ajde koliko vas zna, kako se on zove. Bone Collector se u stvari zove Larry Williams, on dolazi iz Kalifornije, tačnije Los Angelesa. I tamo je započeo svoju basketašku karijeru. I posle nekog izvesnog vremena preselio se u New York, ne znam zašto, ja mislim zato što je bio na nekom koleđu ili fakultetu, šta već. Ali opet, nije mogao da prestane da igra basket i na svu sreću svoje ime je dobio tamo od Duke Tenga, popularnog komentatora nekadašnjeg N1 tima, sada je komentator Ball Up tima, tako da Duke Tango mu je dao taj nadimak Bone Collector zato što je gde god da se pojavi lomio bukvalno zglobove protivnicima, kao što i vidite na ovim klipovima koje upravo sad gledamo. I po tome ga prvenstveno ljudi pamte. Kontam ja da bi on uspeo nešto da uradi u košarci, da je ranije dok je bio klijent, da se više fokusirao na taj san. Evo ovde je Akona izvozao, prvo na bumerang koji je mazno od hot sosa. Izvozao mnogi, mnogi poznate ličnosti i dosta se pričalo po medijima o njemu, zato što je tako takođe gradio svoje ime. Ali da se vratimo na košarkaški san, da, nije to toliko poštovao, ajde da kažem. Na njujorškim terenima basketaškim, uglavnom igrao u Rucker Park, na Rucker Park terenima, tamo igrao onu basketašku ligu EBC, gde igrao sa mnogim NBA zvezdama tadašnjim. Poznato je da je izlomio zglobove Jamalu Tinsleyu, koji je igrao playa u Indiana Pacersima, što je najinteresantnije, isprozivao je bio Kobija na 1-1, gde je hteo da igra sa njim u $50,000. Svi su pričali mnogi o tome, tako je skrenuo pažnju na sebe, tako da mu je to i pametan potez marketinški, ali nije se to desilo zato što konta da bi ga Kobi izlomio da su igrali. Evo ovde vidite Kyle Lowrya i Gilberta Arenasa koji mu daje respekt. Takođe i Iversona bio isprozivao takođe da igraju 1-1, ali se ni to nije desilo. Međutim, pre ne znam nekoliko, 2-3 godine tako nešto, kad je Iverson već uveliko otišao u penziju, eto desilo se da, bez obzira što nisu igrali 1-1, igrali su zajedno, a to je Ball Up turnir koji je bio održan u Kini, tamo su išli u par gradova, tako nešto, jer su sklopili saradnju, mislim, sa Reebokom. I eto, Iverson im se pridružio, što je bio san mnogim tim basketašima, zato što su se svi na njega gledali pre nego što su postali neko i nešto. I što je takođe interesantno, Bone Collector je, ja mislim, jedini igrač na svetu koji dalje nosi durag, to je ova marama bela na glavi, koju i ja čak nosim na neka snimanja. Ali eto, on je dalje ostao veran toj marami i po tome ga takođe pamte. Jer je jedini koji nosi na svetu i bode ti oči sa tom maramom. Kad god vidiš nekog lika da nosi tu belu maramu, znaš da je Bone Collector. Takođe je dosta stvari i izmislio. Jedna od njegovih, pa da kažem trenutno, najpopularnijih je Hesitation. To je ono cimanje kad odradi, kad tapne 2-3 puta kroz noge, sačeka protivnika da mu se približi i u tom momentu, pa, posle par driblega kroz noge, samo cimne sa telom i sa loptom, kao da želi da se namesti za šut.
I u tom momentu eksplozivno ode na levo ili na desnu stranu, sve zavisi na kojoj strani radi taj hesitation, ali uglavnom uvek mu upali to. Čak sam mu i ja maznuo taj trik, jer je mnogo, mnogo efektivan. Collect Call je nedavno izmislio, to mu je najnovija finta gde gde uradi 2 u 1 rolling, tačnije kroz noge i rolling. Sada ću vam uskoro, kad se završi ovaj klip, pokazati taj trik kad je uradio, kad je izveo na tom nekom klincu u Kini, kad je imao svoju kliniku. Da, zvao me, eto moram da vam kažem to, da me zvao jer je želeo u Srbiji da organizuje neku svoju kliniku, to jest prezentaciju, gde je hteo da radi sa klincima. Nedavno me je to zvao, tako da ko zna, možda ga i budem doveo. Inače, u kontaktu smo Bone Collector i ja i dao mi je respekt za ovo što radim, sviđa mu se ovo što radim i pohvalio me i za tehniku i za sve živo, tako da to mi baš znači od jednog ovakvog svetskog asa, svetskog ubice u basketu. Evo, videli ste i ovde. Da, omiljeno mu je da na dupli crossover proturi loptu protivniku kroz noge i uradi blagi step back kako bi ga ili sačekao na fintu šuta ili jednostavno šutnuo na koš. Ali interesantno je da nikad ne možeš da ga provališ kad će ti nešto uraditi, jer mnogi koji igraju protiv njega znaju otprilike šta on radi, evo ovog lika je izlomio. Znaju otprilike šta on radi, ali opet ne stignu da ili sastave noge ili da ga sačekaju na taj neki crossover, evo ovog je izlomio sa fintom šuta da ne može gore. To je ušlo, ja mislim, u 10 najboljih kombinacija crossovera za 2016. godinu. Mislim da je... Prekinuti sad ovaj klip, malo da pređem na drugi. E, sa ovim klipom protiv ovog NBA igrača, kako on priča, to jest kako je naveo u ovom opisu klipa, koji je visok, pa sigurno 2.30, jer pogledajte vi ovu razliku, to je nevjerovatno. Lik je više njega za 6 glava. I taj klip mu je doneo dosta popularnosti takođe, i taj klip mu je podigao YouTube kanal, jer pre tog klipa okače par nekih kombinacija gde igra basket u tim njegovim standardnim halama i nisu mu nešto prolazili, sve je imalo ono po 2-3-4 hiljade, ali eto, kad je okače ovaj klip, pukao je nevjerovatno, sad ima 1.800.000 kad je okačeno. Samo da vidim, 9. aprila, eto, vidite i sami za koje vreme je dogurao do te cifre, tako da to mu je podiglo sad kanal. I što mi je drago mnogo, dosta je redovniji sad na YouTube-u, izbacuje na svakih 5-6 dana po jedan klip. Slične klipove izbacuje kao na Instagramu, samo mnogo duže, sreće, pa može da izbacuje na YouTube-u ono kilometarske klipove, a ne ono od minut na Instagramu, tako da pravi te njegove mikseve iz tih njegovih hala gde igra basket svakog božeg dana. I sreća pa ima uvek tog nekog lika koji ga non stop snima. Igrao je, ne znam da li sam rekao, protiv Karl Anthony Townsa nedavno u LA-u, gde je njega izvozao na neke trikove. I takođe mu je klip ekstra prošao i dosta se pričalo o njemu, zato što je Karl Anthony Towns rešio da mu baci respekt. Evo, sad ću vam pustiti taj collect call. To je taj novi trik fintu koji je on izmislio. Na Instagramu mu taj klip ima brdo pregleda, kontam da ima oko 2 miliona. Znate vi šta je 2 miliona imati na Instagramu, stvarno nevjerovatno. A evo, ovo su neki njegovi ankle breakeri, top 20, pa ćemo da pogledamo neke. Takođe i dobar šuter, kada namesti ruku, bolje bežite onda od njega, jer ako mu se približite, lomiće vas, ako mu se udaljite, šutirat će i pogađat će, i to će vas nervirati ujedno, tako da treba imati živac sa njega čuvati. Nije lako. Evo, ovog je uništio.
I ko zna koliko je njih bacio na dupe. Tako da... Sad se uglavnom zabavlja tako što igra po tim nekim parkovima basket i snima se non stop, sreća pa ima tog nekog lika koji ga non stop prati i ovaj... I dosta zarađuje ono do toga što kače samo klipove, jer znam da ima dosta jaka sponzorstva. Jedna od tih je Visu Sports. Da, moram da se pohvalim da sam ja krenuo zvanično da radim sa Visu Sportsom. To je inače organizacija koja se bavi samo stvarima vezane za sport, nevezano za košarku, bukvalno gazi sve živo što je interesantno na netu i eto, primetili su me, jer su me dosta puta kačili i došlo je konačno i do te saradnje. Tako da, možda se i nađem u nekoj kompilaciji zajedno sa Boom Collectorom, nikad se ne zna. Evo ovde je prošetao lika. I to ih bukvalno baca levo desno, oni skaču kao da igraju neko kolo, ne znaju ni oni gde su pošli. I na kraju samo lagano položi i završi posao, evo i ovog je digao na fintu šuta. Mnogo je, mnogo eksplozivno. Teško ga je stvarno stići, evo ovog, ovaj ne znam kako odbrana uopšte igra, ali eto, sapleo se. Nije mogao da izdrži da ne padne. Čudi mi kako na prvi crossover nije pao. Evo ga ovde kao Captain America. Gde je pomogao profesoru da pojača serijal Spider-Man Plays Basketball. Tako da, ljudi... To je to. Ostavit ćemo i ove klipove što smo sad gledali u opisu ovog videa. A vi do tada... To jest do sledeće epizode, budite pozdravljeni, lajkujte, šerujte, komentarišite ovaj video i obavezno mi pišite dole koga bi još voljeli da vidite u ovom serijalu. A do tada, vidimo se ljudi, ćao!